Obzirom na aktuelnu temu koju smo upravo videli, u goste smo pozvali direktora predškolske ustanove Milica Nožica, Zlatomira Markovića. Dobro jutro. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima i hvala na pozivu. Evo, imali ste priliku da čujete izjavu jednog od roditelja koji protestuje. Šta vi mislite o tome i da li je bilo potrebno premeštati toliko vaspitača? Evo ovako. U predškolskoj ustanovi Milica Nožica zaposleno je ukupno 360 radnika. Od toga 230 radnika je direktno uključeno u vaspitno-obrazovni rad, odnosno u svakodnevni rad sa decom. Praksa ranija, a i sadašnja praksa, nisam ja toliko baš moćan i pametan da izmislim neke stvari, da tačke zakona formiram ja. Ta praksa je postojala i ranijih godina, pa se niko nije bunio. Razlog zbog čega je razmešteno 44 radnika je stvar unutrašnje organizacije predškolske ustanove Milica Nožica, ne samo predškolske ustanove Milica Nožica, već većine predškolskih ustanova ove brojnosti, kao što je predškolska ustanova u Valjevu. Imate predškolsku ustanovu u Šapcu, Lazarevcu, predškolske ustanove po Beogradu i svim ostalim gradovima u Srbiji, gde se svake godine u drugoj polovini avgusta pravi plan i raspored radnika za narednu školsku godinu, odnosno za 1. septembar. Prilikom pravljenja rasporeda strogo je vođeno računa da jedan vaspitač uvek ostane u grupi, izuzev u slučaju da deca ne izlaze iz predškolske grupe, u tom slučaju ta dva vaspitača ostaju bez grupe, odnosno raspoređuju se da povedu mlađe grupe od naredne školske godine, odnosno od 1. septembra. Pa rekli ste upravo da je to i praksa od ranijih godina, da se ranije vaspitači premeštali. Koje ste kriterijume imali, kako ste određivali tačno koji vaspitač, šta vam je bilo merilo da neko više ne odgovara na nekom radnom mestu i da treba biti premešten na drugo? Tu se ne radi, da li radi se o sledećoj stvari. Znači, nije u pitanju da li neko odgovara ili ne odgovara. Svi vaspitači, njih 166 u predškolskoj ustanovi Milica Nožica, su stručno osposobljeni i vrlo dobro znaju da rade svoj posao. I tu nema nikakve dileme. Međutim, ako neko 30 godina radi u određenom objektu, to ne mora da znači uopšte da će sledeće godine, sledeće školske godine raditi u istom tom objektu. Zašto? Predškolska ustanova Milica Nožica, više puta sam ponavljam i ovom prilikom, radnici predškolske ustanove Milica Nožica to moraju da shvate. Da je predškolska ustanova Milica Nožica jedna jedinstvena celina koja obuhvata 11 objekata, 9 objekata na teritoriji grada, 2 objekta na selu u Kamenici i Brankovini. Prema tome, svi su radnici podjednako zastupljeni. Treba malo dati šansu i mlađim radnicima da se iskažu, da pokažu šta znaju. Radnici predškolske ustanove Milica Nožica treba da obrate pažnju, vaspitači, sestre na preventivi, da obrate pažnju na vaspitno-obrazovni rad, da rade više na projektima, da ustanovu podižemo, da ustanova ide napred. Predškolska ustanova Milica Nožica, ako hoćete, i finansijski stabilna ustanova, bez bojazni da 5. i 20. nećemo primiti platu. Jedan jedini primer da navedem što se toga tiče. Dve sobe u Vidri koje nisu bile iskorišćene. Kapacitet Vidre, kad sam ja došao na ovo mesto 18. decembra prošle godine, nije bio iskorišćen. Dve sobe su bile prazne. Bez ičega. Mi smo do 1. septembra uspeli da sopstvenim sredstvima, iako smo imali obećanje od lokalne samouprave i zamenika gradonačelnika, da će nam pomoći u finansijskom smislu da opremimo te dve sobe, sredstva nisu zanemarljiva.
390.000 je predškolska ustanova iz svojih sredstava izdvojila da opremi te dve sobe koje su već juče ujutru bile spremne za prihvat te dece, da bi ublažili broj zahteva, da bi primili još 38 mališana u predškolsku ustanovu 2012. godišta, jer sami znate, i ranije sam na gostovanjima u jutarnjem programu kod vas rekao da je bilo 153 zahteva za 2012. godište, a mi smo imali samo 15 slobodnih mjesta. Ako neko misli da Zlatomir Marković sprovodi samovolju, na ovom radnom mjestu grdno se vara. Zlatomir Marković sve radi da se iz dana u dan poboljšaju uslovi boravka naše dece u našim objektima. I tu nema nikakve dileme. Pa evo, kad već radite na poboljšanju situacije dece, žale se roditelji da je tu bilo i stresno za decu. Da li ste se možda savjetovali sa psiholozima oko tih razmeštanja? Naravno da su pre pravljenje rasporeda konsultovane stručne službe koje radi u predškolskoj ustanovi Milica Nožica, psiholog, pedagog, logoped, socijalni radnik, tako da rekao sam već da je vođena računa, uvek je jedan vaspitač koji je prošle godine bio u grupi zadržan i ove godine. Jer, opet kažem, svi vaspitači su stručno osposobljeni. Ja bih postavio jedno drugo pitanje tu. Da. A samim tim dao i odgovor na ovo vaše pitanje. Ja imam preko 30 zahteva roditelja za premeštaj dece iz objekta u objekat. Šta raditi u tom slučaju? Znači da ne treba da dozvolim... A šta je razlog u tom zahteva? Slučaju, deca, razno razni su zahtevi. U tom slučaju, deca od dva vaspitača i od dece sa kojim su boravila prošle godine ili preprošle godine u grupi godinu ili dve dana, idu u potpuno novo i potpuno nepoznato. Šta s tim? Znači, ne treba dozvoliti, apropo ovoga što ste me pitali, znači, ne treba dozvoliti toj deci, zašto da ne? Ako ima mogućnosti, ja ću, ne samo ja, nego radnici predškolske ustanove, će izaći roditeljima u susret, pa ćemo malo pojačati nadzor nad tom decom prvih dana koja se premeste, koja promene i objekat i vaspitače i grupu, malo ćemo pojačati nadzor nad njima da vidimo kako će se ponašati. Još jedna stvar. Juče ujutro sam dobio poziv telefonski od roditelja. Predstavila se gospođa roditelj sa Petog Puka, nisam zapamtio ime, i obaveštava me da na zbog rasporeda koji sam ja napravio da deca plaču na Petom Puku u obdaništu u grupama. Otišao sam u obdanište Pčelica, naravno, istog momenta. Ušao sam u par soba, razgovarao sa vaspitačima, posle toga sam razgovarao i sa glavnim vaspitačem da vidimo o čemu se radi. Ništa od ovoga što mi je dotična gospođa prenela nije, naravno, bilo tačno. Nijedno dete nije plakalo, izuzev dece koja su krenula u prvu jaslenu grupu, koja po prvi put kreću u obdanište, prvi put se susreću sa obdaništem i sa predškolskom ustanovom, što je i normalno. Glavni vaspitač mi je preneo čak da su pojedine majke plakale, zato što se odvajaju, deca se po prvi put u životu odvajaju od njih, što je i normalno i logično. Dobro, to je uobičajena pojava. Jest. Tako da ne vidim ni jedan jedini razlog, ni jedan jedini problem što se razmeštaja radnika tiče. Stvar unutrašnje organizacije, pa ako hoćete, reći vam i sljedeće, da direktor odlučuje o pravima, obavezama i odgovornostima radnika. Da li su možda vaspitači iz drugih obdaništa juče dojavili da su imali problema sa decom? Ne, ja sam... Da su plakala, da ne prihvataju. Da, pored obdaništa na Petom Puku, ja sam juče obišao još 4 objekta, znači ukupno 5, koliko sam... pored ostalih obaveza koje svakodnevno imam, stigao, ali sam bio na telefonskoj vezi sa ostalim glavnim vaspitačima u svih 9 objekata, odnosno i ova preostala 4 koja nisam stigao da obiđem, pričam iskreno. Vremenski nisam stigao. Apsolutno nikakvih problema nije bilo ovog tipa o kojima roditelji pričaju.
A evo i predsjednik upravnog odbora ističe da juče, evo, niste imali ni jednu žalbu od vaspitača na premeštaj, ili je možda ovaj, da kažem, protest roditelja jedan vid njihovog protesta vaspitača? Pa, znate šta, ja zaista ne bih ulazio u to i bavio se time da li su roditelji razgovarali sa vaspitačima, vaspitači sa roditeljima, kakvi su tu odnosi, kakve su to relacije. Zaista ja ne bih ulazio u to. Samo znam da jutros mi se predsjednik upravnog odbora u razgovoru kod mene požalio da su ga roditelji zvali sinoć u 10, pola 10, 11 sati telefonom, baš po pitanju ovog razmeštaja radnika, i on čovjek kaže da je iznenađen takvom reakcijom i prosto uznemiravanjem i narušavanjem njegove privatnosti u kasnim večernjim satima. Evo, malo pre smo imali priliku da čujemo da postavljeno je pitanje da li je legitimnost upravnog odbora, da li mu je istekao rok ili nije. Objašnjeno nam je, da ne ponavljamo, da je upravni odbor važeći. Naravno. Da li ste ovog jutra dobili možda neki dopis od roditelja? Pa ću... Da li ste dobili od jutros neku žalbu, pošto do juče nije bilo ništa zvanično, rekao nam je bar tako. Juče ne, jutro sam dobio prilikom otvaranja pošte, dobio sam jednu molbu i zahtev u vidu peticije od 29 roditelja, sa potpisom 29 roditelja, znači ona informacija od juče što gospodin Birčanin priča, nije tačno da je bilo 100 potpisa, nego 29 je kod mene jutro se osvanulo na stolu. Dobro, mi smo vidjeli tu neke duže spiskove. Ja ću insistirati, ja vam kažem ono zvanično što ja imam, ja nezvanično ne mogu da pričam ništa i da obavestim javnost i sve one koje to interesuje, da predškolska ustanova Milica Nožica kao državna institucija i ja kao prvi čovjek te ustanove radimo sve po zakonu i dok sam ja na ovom mjestu bit će tako. Evo, recite nam onda koji će biti vaši sljedeći koraci. U kom smislu? Pa po pitanju te žalbe, recimo, te peticije, da li je dostavljena upravnom odboru ili samo vama? Naslovljena je, jedna je naslovljena na direktora ustanove, druga je naslovljena na upravni odbor. Mi ćemo u četvrtak imati sednicu upravnog odbora po nekim drugim pitanjima, pa ćemo, ja ću insistirati ukoliko to upravni odbor i predložit ću, daću predlog upravnom odboru da i ta tačka bude na dnevnom redu, pa ćemo vidjeti šta je i kako dalje. Znači ipak u četvrtak, mada je bilo najave da možda neće biti prostora. Kako upravni odbor i predsjednik odluče, ja ću tu odluku njihovu ispoštovati u svakom slučaju. Kako je saradnja vaša s upravnim odborom? Kao što sam jako dobro. Jako dobro, da ne kažem odlično. Evo, jasno je da zaposleni u predškolskoj ustanovi nije vezan za određeno obdanište, to smo malo pre razjasnili. Da li isto važi i za decu kada se upišu? Da li su oni vezani za određenog vaspitača ili za određeno obdanište, pošto su se roditelji žalili da su se deca navikla na vaspitače i očekuju da ih oni izvedu do kraja, mislim da završe predškolsko sa određenim vaspitačima? Tu se postavlja niz pitanja. Recimo, mi smo imali 583 zahtjeva za razna obdaništa u gradu. Uglavnom su vezana za taj lokacijski deo. Roditelj kada podnosi prijavu za upis deteta u predškolsku ustanovu, uglavnom vodi računa o tome da im obdanište bude što bliže mjestu stanovanja. Da. Što je po mom mišljenju gledano sa profesionalnog aspekta, jer sam po struci vaspitač, radim ovaj posao 20 godina, što je naravno greška. Roditelj prilikom podnošenja zahtjeva i upisa deteta u predškolsku ustanovu mora gledati da detetu bude
tamo gde sredini, da bira sredinu koja će biti najbolja za dete. Recimo, obdanište Mihajlo Stupar, koje je privremeno dato na korišćenje predškolskoj ustanovi, je privedeno, donekle privedeno nameni, znači nije ranije bilo obdanište. U svakom slučaju, detetu ne može biti bolje u vrtiću Mihajlo Stupar, nego što je to lupamo u obdaništu u Vidri, u Gracu, u Bambiju, u Hajdiju i tako dalje. I da li vas zakon obavezuje da ste u obavezi da to dete ostane kod određenog vaspitača? Ne. Evo, čuli su se čak juče i komentari da su u pitanju političke igre. Zašto se o tome priča? Da li vi možda nešto znate o tome? Ne bih ja pričao uopšte o tome. Politiku ne bih uopšte uvlačio i ne želim da uvlačim u sve ovo. Kažem, ja vodim ustanovu od 360 zaposlenih, 2328 dece, tako da zaista mislim da politika tu ne bi trebala, bar ne bi trebala da se meša i da se upliče. Dobro, znači ostajete bez komentara. Naravno. Evo, ja mislim da smo ovu temu oko tog problema sa premeštanjem pretresli, rekli što smo imali. Zanima nas još, stiže zima, jesen, pre toga kiše, neka obdaništa su prokišnjavala. Da. Kakva je sada situacija sa tim? Da li ste spremni za naredni kišni period? Preškolska ustanova Milica Nožica godinama funkcioniše tako da naravno da se spremamo i za te hladnije dane i za zimu. Već u letnjem periodu nabavljamo određene količine energenata i ono što nam treba za grejanje. Tako da spremno dočekujemo, evo već sad što se nas tiče, sneg može već sutra da... Znači, nijedan objekat ne prokišnjava, nema tih problema? Objekti u smislu prokišnjavanja, ja se nadam da ćemo i to u dogledno vreme rešiti. Najveći problem imamo u Zvončiću, već... Milion puta smo o tome i razgovarali i pričali. Tender je bio raspisan krajem negde u oktobru 2013. godine, pa iz razno raznih razloga taj tender propao. Imali smo opredeljena sredstva za sanaciju tog krova. Međutim, kako čelnici grada Valjeva nisu imali sluha za jedan naš projekat, odnosno i samo učešće na projektu, mi smo kao ustanova morali sa određenih pozicija da skinemo 4,5 miliona da bismo učestvovali u projektu koji je raspisala Vlada Republike Srbije, Ministarstvo energetike, da zamenimo stolariju na obdaništu Bambi u Kolubari 2, koje je jedino obdanište koje je ostalo, gde nismo zamenili stolariju još uvek, stara je stolarija, da zamenimo fasadu i da stavimo izolaciju. Vrednost projekta je 15 miliona, 10,5 miliona smo dobili od Ministarstva energetike i mi učestvujemo sa 4,5 miliona, pa smo to morali sa određenih pozicija da povučemo da bi dali učešće uopšte, da bi mogli da učestvujemo na projektu u saradnji sa Ministarstvom prosvete. Došli smo do fondacije B92, s kojom sam ja u svakodnevnom kontaktu. Juče je stigao mail da će oni ljudi pomoći i da će iznaći sredstva koja nam trebaju za sanaciju krova u Zvončiću i sitne popravke da izvršimo na krovu u obdaništu u Novom Naselju i obdaništu u Bamara u Brđanima. Dobro, nadamo se onda da će deca dočekati zimu u toplim prostorijama i suvi. Naravno, naravno. Hvala vam na gostovanju i želim vam sve najbolje.